Veri, vi ste kmetovska armija, ovi balkanski youtuber što se pravi fini ko full na YouTube-u. Alo, nemo da sutra objavim klip ko ste i šta ste bila. Tiše malo. Eno na, en la raš se prva nešto pravi i pametno. Lavice, ba, ti si kmet. Ti si kurva, ba. Šta si ti na YouTube, ha idi, neće te niko gledat, vjeruj mi. Ale, ko fol nešto se oni krhaju. Pa da krhajte se kroz šaljiv način, svađajte se tako. A ne, ovaj ono mater, ovaj ovom narkoman. Zato mater, neko će te prebit. 100%, ja te prvi, na primjer, prebio, prvi. I ova mala kurvica što se pravi ovaj raš, neš više doći na BTF. Znači, ne moram ni ja, ali neš ni ti, znači. Sad ću ispred neš ti da prođeš. Eto, jel pošteno? Jest. Može me prozivat kogod hoće, šta god hoće. Znači, pljuj me kogod, ja se nikad neš ljut na to. Znači, okej, okay, sve okej okay to. Ono, ti njega, on tebe. Ali nemoj bolan familiju, bolan. Ubit će te neko. A i ti vani mi nabijem i tebe na kurac. Pa eto, uskoro novi rent.